Evo na svoju runu, malo smo se zezali, toliko sve dok nije nešto dogrizlo. Da mi vidiš šta je to. Šta si lovio? Jedan svergić. O, pa lijep je, stavi ga dole. I tulja se som. Dobro, šta ćemo snimati, ćemo ga pustiti? Mislim, pa mislim da da. Može. Dobro, bok.